Dame i gospodo, u današnjem klipu nalazim se u gradskoj šumi u blizini mog grada. Znači, gradska šuma, ovako, poveća je. I da vidimo da li ima neka gljiva. Došao sam da se prošetam i da uživam. Pogledajte kako je ambijent lep. Već sam naišao na Hygroporus personi, znači puževice, samo što su osušene. Moguće da ne mogu da nađem neke sveže, ali ćemo da vidimo na brzaka dok se nije smrklo. Na samom početku sam našao isto nešto zanimljivo. Evo mi je kanta i našao sam nešto veoma zanimljivo. Evo ga, nešto veoma zanimljivo. Ovo se zove jedan brzi vrganj na brzaka. Njemu se nisam baš nadao. I stao sam tu da se zakopčam i samo je odjednom izašao. Wow, kakva sreća, večeras, samo za mene. Samo ja imam čas da ga stavim među jaja. To jest jaja da stavim i luka i njega i mislim i to. I da ga pojedem. Idemo dalje. Znate šta je interesantno u svemu ovom sada? Zato što, vidite, tu mnogo ljudi tu prođe. Ali oni ne mogu da vide vrganja. Oni ga ne nalaze. Znate zašto? Zato što taj vrganj čeka vašeg gljivara. Ja vidio sam još jednog. Wow, a ako ono nije vrganj, ne znam šta je. Wow, a možda i... Jao, da vidite. Vidite, mnogo ljudi tu prođe. Ali pogledajte vašeg gljivara. Gledajte šta mu radi vaš gljivar. Njega čekaju vrganji. Pa mene su gljive navikle već. Da. Evo ga gore. Sad ću da preokrenem kameru pa ćemo da vidimo. Moram na brzaka. Smrknuće se. Moram da poberem ovo blago. Da. Da vidimo da li ću biti razočaran. Šta mislite? Ja ne bih rekao da ću. Možda je grabovac. Jeste grabov djeda. Neki djeda. Feno koje. Ja sam mislio da je ovaj drugi. Ali ovo je gospodin koga nećemo dirati. Pustit ćemo ga. Nećemo ga dirati. Idemo dalje, dobro, nema veze. Idemo dalje. Evo, vreme za malu pauzu. Naišao sam na jedan cortinarius. Evo ga. Vidite kako ima tu mrežicu. Koprenu. Dobro. Idemo dalje. Moram da vam kažem da sam jako uzbuđen, jako srećan. Jedino što kvari sve ovo doživlje jeste što će ubrzo mrak. Jer ja sam u stvari ovde došao usputno. Da, usputno. Međutim, nije me to zaustavilo jer sreća je odmah pored mene bila. A ta sreća je šuma. I odlazak u šumu. Da li ići levo ili desno, a ova šuma je nezgoda, može čovjek da se zagubi, moram da vam priznam. Ali nema veze. Idemo dalje, da vidimo šta se krije, nešto narandžasto ovdje. Nemoguće da je blago, ne verujem da je blago. Evo me, uključio sam se posle jednog dužeg perioda koračanja i evo što sam našao. Odmah ćete ga prepoznati, verujem oni koji dobro prate kanal. Prepoznat ću o čemu se ovdje radi. Politus impolitus. Da, dva komata. I ako ćete pravo, eno ga još jedan gore. Evo ga ovdje. To je još jedan. I evo ga još jedan ovdje. Evo ga još jedan. Eno ga jedan mali onde. Tako, evo ga. Evo ga ovdje. Lajte. Ne diramo ga, znači... I evo ga jedan ovdje, da. I to je to. Njih ne diram. Zaštićena vrsta, neće da ih diram. Doviđenje i prijatno, samo da vam pokažem. Nadam se da vam se dopada. O, opet mi. Pazite sad šta sam našao. Sad ću da vam pokažem šta sam našao. Gdje niko ne nađe, ja ga nađem. Da, mora priča malo u kameru. Našao sam vrganjče, da. Sad ću da vam pokažem, evo ga, pogledajte, naišao čovjek tamo, pa sam morao će da kaže ovaj blesav. Mislim, ja jesam malo blesav, ali nisam toliko. Pogledajte ovo,
u šumici maloj. Gdje ja prođem, mora se pojavi. Obavezno mora se pojavi ponek vrgančić. Drška mu je tandara mandara, čandara mandara, ali zato gore će da bude. O, imam dva komada. Dobre. A to je ono, znate, idem, bagat ga, naletio sam ga. I sve to je na brzaka, mnogo velike šuma, šta radim. Idemo dalje, ćao. Evo, malo da vas uključim, da ne budete baš toliko anonimni. Znači, radi se o tome da sam u mrak i da šunjaram još uvijek po šumi. Kasno sam došao, bio sam znači nešto po gradu da završim i skoknuo sam. I sad, eto me, zaglavio sam. Želim da pogledam jedno mesto gdje ima malo neka debla oborena. Tu bi moglo da iskoči, da izađe ta bukovača. Evo je. Jedna, ali to nije bukovača. Dobro, idemo dalje. Aha, evo. Promašio sam. Da vidim šta se dešava na ovim oborenim deblima. Ovdje može, aha, da vidimo tu. To će da budu tu. Tu će da budu bukovače, 100%. Samo što ih sada nešto ne vidim. Mrak, mora dođem po danu. Ja zapo. A moj zapel je muško pa muško. Moj zapel je muško pa muško. Ne. Izvinjavamo se. Mnogo se izvinjavamo. Čekaj da je. Izvinjavamo se. Mora da bacim pogled tu pod pojem. Na. Može to da se desi. Može. Ali ne mora da znači. E, ovo mi je nešto eksplicitno noću. Kako da vam objasnim. To je ekskluzivno, ne eksplicitno. Posumnjao sam da su počele bukovače i bio sam u pravu. Evo su. Ostreatus, pleurotus, ostreatus. Evo je žuta bibliotarka tu. Uzet ću ove male. Zbog radi zato što porastit će tu još mnogo drugih, a već je bez veze da propadnu, tako da ću ja da ih uzmem. U, baš se rade što ću da ih jedem. Možda ima još na nekom panju, to sad niko živ ne zna, ali vidjet ćemo. Eto da znate, zakasnio sam, došao sam kasno u šumu. Još se vrzman, čovječe. Sad ne mogu ni da ih vidim. Verovatno ih ima još. Krenule uglavnom, čisto da se zna. Evo, da vam pokažem. Ovo će da bude jedna večerinka. I ona dva vrgančeta i to je to.